profesorka. Hvala vam što ste došli u našu emisiju. To je za početak. Hvala na pozivu. Odakle da počnemo? Ajde, prvo pitanje. Možemo vas pitamo koju ste srednju školu završili i koji fakultet? Završila sam srednju ekonomsku školu, tačnije ekonomsko-trgovinska škola Šabac, a upisala sam nakon toga ekonomski fakultet, to je Univerzitet Novi Sad, dakle odeljenje u Novom Sadu, iako je fakultet Centar Subotica. I kako ste doživljavali fakultet kao novo iskustvo, potpuno novo iskustvo? Pa, kada sam ja upisivala fakultet, malo je bilo drugačije nego kod vas sada. Dakle, internet je tada tek počinjao onako da bude aktuelan, tako da smo mi sve informacije vezane za fakultet dobijali sa računara koji se nalazio u biblioteci škole i onda smo tamo gledali šta bismo to mogli da upišemo. Ja ne znam kakvu sam predstavu o tome imala, slušala sam uglavnom priče. Ako upišeš i ako ti ne ide, nije smak sveta da napustiš i da upišeš nešto drugo i tako dalje. E sad, sama ekonomija, šta znam, nekako logična posljedica posle ekonomske škole i tada sam nekako maštala i razmišljala, eto, upisat ću ekonomski fakultet, pa ću se možda jednog dana vratiti u Šabac i predavati u srednjoj ekonomskoj školi. Ekonomija jeste bila izbor, ali ne kao za posao rad u banci, rad u bilo čemu što se bavi pravom ekonomijom, nego sam pre svega htjela da to bude rad u obrazovanju, što evo i jeste sada. I mislim da sam dokaz i primjer da zaista kad nešto silno želite, onda vam se to i ostvari. Još posebno na način na koji se to kod mene desilo, a vjerujem da ćemo o tome kasnije, onda shvatite da zaista niste nigde pogrešili kada sanjate. To si ostvari. Da, da. A da li ste se bavili nekim aktivnostima uporedo sa fakultetom? Jeste imali još nešto sa strane ili samo fakultet? Pa, ako govorimo o aktivnosti vezane za moje usavršavanje dalje, mi svakako na ekonomskom fakultetu u Novom Sadu, pošto sam bila studijski program marketing, sam smer marketing je nosio razne inovativne stvari koje smo mi tamo radili. Dakle, kao i vi što imate i radionicu, i imate parlament, imate vaš Oktobar 2, tako smo i mi imali nešto što se zvalo CEMAR. To je bio centar za marketing i naš zadatak tamo jeste bio da radimo određena istraživanja, da kreiramo logotipe za kompanije sa kojima je naš fakultet sarađivao. Tako da smo na taj način prosto mogli da vežbamo ono što smo teorijski učili, a i mi smo se međusobno družili. Bilo je naravno sličnih aktivnosti koje vi ovdje danas radite, to je organizovanje različitih radionica, seminara, sajmova, knjiga, poseta određenim kompanijama sa kojima je naš fakultet imao saradnju, tako da i same vežbe koje su i bile na fakultetu na našem smjeru marketing su koncipirane tako da zaista na različite zanimljive i kreativne načine možemo dosta toga da naučimo. Eto, ako govorimo pre svega o tom delu. Da, a da li ste učestvovali u nekim aktivnostima koje se ne tiču fakulteta, ovako nešto sa strane, nešto sasvim drugačije od ekonomije, volontiranje, nečega i tako dalje? Pa, dok sam studirala, bila sam učlanjena u omladinsku zadrugu i to ovdje u Šapcu, dakle ne u Novom Sadu, nego u Šapcu. I kada sam bila tu, pre svega tokom letnjeg raspusta, tada sam dolazila i radila volonterski ili za neki mali onaj honorar ili džeparac, dakle različite promocije, tada je bio Interex. Ovdje nije bio aman, onda sam odlazila u elektrodistribuciju, tamo sam pakovala one njihove račune. Šta znam, eto, ti neki poslići koji ni vama danas nisu strani, od njih ne treba ni da bežite, jer stvarno nikad se ne zna na tim poslovima koga to možete da upoznate i ko vam kasnije u životu nekad može i pomoći ili vas posavetovati. Tako da, zaista se zalažem za to da dok studirate, iskoristite i te svoje potencijale radne, pre svega osjećate se vi samopouzdanije i sigurnije, jer ste ostvarili nešto, zaradili neki svoj džeparac, a uz to istekli možda neka nova poznanstva koja će vam kasnije kroz život značiti. A zašto ste se odlučili baš za ekonomiju? Kad, u kom delu momentu vašeg života, u kom momentu ste odlučili da je ekonomija to čime želite da se bavite? Pa, kad sam završavala osnovnu školu, dosta njih me savjetovalo da upišem gimnaziju da bi kasnije upisala nešto što je vezano za umetnost. Jer tokom osnovne škole sam volela da slikam i učestvovala sam na različitim konkursima. Čak me je nastavnica angažovala bez da sam ja to znala. Dakle, slala je moje radove i bila je izričit u tome da ja upišem gimnaziju i nakon toga nešto vezano za umetnost. Učestvovala sam i u sekcijama za recitatore, organizovala različite pozorišne predstave i onda su svi nekako očekivali da ću se okrenuti ka nečem što je kreativno u tom smislu. Međutim, ja sam razmišljala da je ekonomska škola pravi izbor za mene, jer gimnazija, kažu, potroši se puno učenici, onda posle nemaju snage i energije da nastave dalje. Pa kao, ajde, da se tu malo kalkuliše sa tom snagom i energijom. Medicina, ne, nikako. Plašim, mislim,
tad se nisam toliko plašila, sad sam valjda starije pa svesnija nekih stvari, mislim da bi se sad više plašim toga što mi je tad bilo pa kao ajde vađenje krvi, dobra i to mi nije strašno, prosto me ne zanima, nikad meni nije zanimalo. Ja sam kao mala, ono, imali smo aparat za pritisak pa sam bakama po komšiluku merila pritisak i one su joj sanjale da budem doktorka, samo ja ne, nikako. Tako da onda bila ta ekonomska škola, eto, ajde, to je neka sredina, pa posle kupim 4 godine vremena za razmišljanje šta da upišem nakon toga. I onda u toj 4. godini prosto razmišljala sam da upišem nešto gde mogu iskoristiti znanje iz srednje ekonomske škole, ali da to nešto bude kreativno, a ne statičan posao rada od 7 do 3 ili od 8 do 4, kancelarijski poslovi, ne. I onda je izbor bio marketing, zato što sam računala na to, a kasnije sam to i dobila, da ću moći da iskoristim taj svoj potencijal u crtanju, slikanju, pravljenju različitih stvari, jer ja sam stava da sve što mogu sama da napravim, da to ne želim da kupim i to i danas tako radim. Tako da sam mislila da će marketing upravo to i omogućiti, što i jeste. I onda je bilo, ok, ajde završit ću ekonomiju, ako je završim, vraću se jednog dana u Šabac i predavati u ekonomskoj školi. Ja sam prosto tako. Dakle, to neko obrazovanje, opet kroz studije da bude i kreativno, a ne statično. Aha, možete da nam izdvojite neke najteže stvari tokom studiranja, možda neki najteži predmet ili eventualno, ne znam, nešto što je vama lično bilo najteže? Pa, nešto što svakako mislim da me sačekalo odmah na početku, a da je bilo ključni faktor za dalji moj posle rad i usavršavanje na fakultetu jeste bio kontakt sa makroekonomijom. Čak i studenti i visokih škola i drugih fakulteta koji nisu u Novom Sadu, čuli su verovatno nekad za profesora Kostu Josifidisa. To je profesor koji onako strah i trepet na čitavom univerzitetu u Novom Sadu. I zanimljivo je, pošto malo pre na početku razgovora rekla sam vam da tad internet je tek onako počinjao da bude, nije da, sad vama to zvuči smešno, verujem, jer je svima, većini bar, velikoj većini dostupan, a tada nije bio toliko. Ja jesam čitala, informisala se o fakultetu, prosto se nisam raspitivala koji profesori predaju koje predmete. I onda sam otišla na fakultet sa tadašnjom cimerkom i kao imamo makroekonomiju predavanje, ništa, čekamo da se pojavi. I sad ja nešto u glavi sam ja negde povezala da će doći profesorka. I sedimo i ulazi profesor, duga brada, seda, duga kosa, seda, on onako crno obučen, gasi svetlo u amfiteatru, nas 500, 600 koliko nas je bilo, i ćuti čovek. Ja stala, nešto, ne znam šta se dešava, ćuti i šeta, tako, jedno 10 minuta, mi onako svi ukopani, i onda on kaže, ovo je hram, ono djekuje, jer svi ćute, ništa se ne čuje. Mi se ne poznajemo, mi se prepoznajemo. Dala, jao, šta je ovo, kakva profesorka. I onda nas je razmestio, mesta su bila numerisana, tako da već zaključujete svi koji ima predajemo, dakle, taj moj princip koji primenjujem sad da, za vas u školi. Nemam nastup ugašenog svetla, prepoznajemo se, ne poznajemo se, ali sam zadržala prvo to, pa ćete samim tim zaključiti koliko je za moje dalje školovanje uticaj imao profesor Josifidis. Dakle, kod njega su mesta bila numerisana kao i kod vas danas i bit će u buduće da budem radila u obrazovanju, jer zaista mislim da ima efekta. I naravno onda, kroz sve vežbe koje smo imali kod njega, dosta toga smo učili, ali ne samo vezano za predmet, nego on je nekako na svoj svojstven način pokušao da nam stavi do znanja kako treba da nastavimo dalje kroz život, pre svega da završetak fakulteta, a kasnije i za sam posao. Koliko sam se njega plašila tad, i koliko smo se svi tresli, to znaju sve moje kolege i sve generacije koje su kod profesora Josifidisa slušale predavanje, znaju o čemu pričam. Toliko smo i naučili. I on je onako neko ko se zaista pamti. Tako da, on je nekako bio prekretnica, za ta njegova predavanja sam se posebno spremala, posebno je bilo teško polaganje. Prvi kolokvijum sam položila sa ocenom 10, drugi kolokvijum... Zaista teško, a da... E, sad, bit će vam zanimljivo šta i kako. On ima princip da na prvom času postavi određena pitanja i onda na osnovu odgovora vam kaže da li ste njegov asistent ili ne. Sad ja, kad sam u situaciji da je nešto nepoznato oko mene, ja tad imam neku ludačku hrabrost, ne znam samo odakle, i sad iz ove perspektive kad pogledam sebe iz pre, eto, već 9 godina, kad je to bilo, pomislim, Bože, šta mi je bilo. On je čovek mene vratio na mesto, bio je zadovoljan odgovorom kojim sam ja dala, ali prosto nije me postavio pitanje Jelena ili koleginica da li želite da budete moj asistent. Ja se sad vraćam na mesto onako razočarana. Pitate se. Očekivala sam, a nisam. I onda on postavi pitanje da li je neko čitao razmeđu, ekonomsku razmeđu. Verujte, to kad se čita,
svaku drugu reč nemate pojma šta je. Dakle, treba vam rečnik da biste uopšte sebi pojasnili o čemu se tu radi. Ja sam to učila danima, jer kad je on dao to kao zadatak za naredni čas, ja sam zacrtala sebi, ja ću to naučiti. I on pita, znači ja se vraćam do svog mesta koje je numerisano, i on postavlja pitanje da li ima neko je pročitao tu razmeđu. I ja u momentu, a svi ćute, dakle ne možete da zamislite koja je atmosfera na predavanju. I ja kažem, ja sam. Svi u mene tuf, tuf, tuf. Da, kreće se, ne veruju. I kaže on, vi koleginice. Sad tu već, kad on to kaže, tresu vam se kolena, kao gde sam rekla, šta mi bi vas se normalno vratila na mesto, dobila plus aktivnost i završila, nego se ja pravim pametna. I kaže, dobro, ajde vratite se da čujemo šta ste vi to pripremili. Ja krećem da pričam, tad simpatično je, vi kojim predajem, znate da jako brzo pričam i borim se s tim da usporim taj svoj tempo pričanja. Tad sam duplo brže pričala, ako ne i više od toga. I ovaj... Zamislite, da. Mogu da verujem. I on kaže, čekajte, ste vi to na pamet naučili? Ja kažem, ne, razumete to o čemu pričate, verujte da pojma nemam, ima sad tamo neki semantički galimati, ja se od dan danas sećam. I tad sam pročitala značenje toga, ali prosto je to ni zadio da bi vam u nastavi to nisam pomenula. To je neka onako vezana reč, povezana sa svim ostalim, gde zaista ovaj... Ja kažem, razumete vi to? Ja kažem, da, sve razumem. Odakle ste vi, Jelena? Ja kažem, iz Šapca. Pa biste vi htjeli da budete moj asistent? Ja kažem, da. Ajde, uzmite stolicu i sedite. I ja ono sedim, svi gledaju mene i kao ala, ludačka hrabrost. I sutradan kad sam se pojavila na fakultet, svi su ovaj, znali da sam iz Šapca i to mi je tokom studije bio glavni znak prepoznavanja, ali kad sam već kod toga prepoznavanja imala sam koleginicu koja svi su zvali i prezivala kao ja. Bila je plava, ja crna i onda je to bila jedina razlika. Išla je sa mnom i odjeljenje u srednju školu, tako da eto, cijel život me prati dvojnica po imenu i prezimenu. Tako da eto, Kostio Sifidi zaista neko od velikog uticaja, prekretnica, ali rekla sam malo prije, prvi kolokvijum 10, drugi sam pala. To je jedini kolokvijum koji sam pala i tad sam plakala, ja inače ne plačem zbog takve stvari, ja inače teško plačem, ali sam tad preplakala noć zbog toga što me bilo blam, da se ja sutradan pojavim na fakultetu, bila sam asistent, na prvom kolokvijumu sam imala 10, šta sam ja tu uradila, da ja to nisam dovoljno spremila. I vidim, evo i sad, tome je bio šta? Peticu zaokruženo ovako. I onda sam sutradan skupila ponovo neku ludačku hrabrost, u ime cijele generacije otišla kod profesora i pitala ga da nam da popravni ispit. Sad vama to ne deluje možda ništa strašno, ali kod njega otići i postaviti to pitanje, jako teško. Pa dobro, imali smo i mi ovdje tako neke profesore, pretpostavljam, ne baš u toj pa meri, da, ali smo da, imali. Yes. I dobila sam pozitivan odgovor, posle par dana je bio popravni i dobila sam 10. Petica je bila zato što nisam mogla da se setim jedne reči koja je bila u tabeli, koja je bila ogromna font, ono osmica. Jednu reč nisam znala da napišem i to je to. Određene kolege su ponavljali i pisali neke druge stvari i on to prosto nije primetio, ali ja kao i uvek kroz život pošteno, pa ovaj, eto tako je bilo. Ali jedno iskustvo koje zaista ne može ničim da se meri. Hvala, Igore. Sad ćemo da idemo na suštu suprotnost, da vas pitam nešto najzanimljivije što bi mogli da izdvojite, da li je to neki omiljeni predmet ili je sam život u Novom Sadu, studiranje, predavanja, društvo, izlasci, šta vam je bilo za te godine studiranja nešto najzanimljivije? Pa pošto, ili možda čak te vaše van nastavne aktivnosti? Pa ne znam koliko vaši pratioci na vašem YouTube kanalu znaju da mi ova pitanja, vaši gosti ne znaju pitanja unapred, tako da nije ova vaša danas, nisam znala i sad razmišljam šta bi mogla da vam odgovorim. Šta znam, moj princip studiranja je bio takav da se fokusiram na predmete u rokovima kada su i da ih položim čim pre. I sve predmete jesam položila u prvim rokovima kada su bili i to je bila samo moja odluka, što je duplo otežalo moje studiranje u Novom Sadu, jer sam željela onda da sebi na taj način pod navodnicima kupim 4 mjeseca slobodno, dakle kad završim u julu, do oktobra ja o fakultetu ne razmišljam. Tako da većinu vremena sam upravo posvetila tome, ali svako vreme koje nije bilo posvećeno učenju nisam željela da provedem u stanu, niti na fakultetu, sem kad to naravno nisu predavanja, već u druženju. Tako da Novi Sad jeste takav da imate ljude iz različitih delova, dakle iz Bosne, imate Mađare, imate ljudi iz Crne Gore, da, iz različitih delova Srbije i mislim da sam po sebi to nosi dosta toga zanimljivog. I upravo takav jeste bio sastav mog društva u Novom Sadu i zaista smo se jako družili, lepo smo se družili i ta prijateljstva traju i danas, tako da eto, pre par mjeseci sam bila na svadbi kod svoje koleginice koja je iz Renjanina, tako da to je nešto što se zaista pamti, ja vjerujem da će to biti i kod vas tako, bez obzira što ste u Šapcu, u svom gradu, imate tu kolege i koleginice koje su iz okoline i kojima su ovo itekako promjene. Znači,
Znači, mislite da je važno da se ne zapostavi društvo u toku studiranja? Vas nešto mora da pokreće i da motiviše. Moj motiv i moja motivacija pre svega jeste bila da kupim to svoje vreme letnje koje bi provela sa društvom iz Šapca, koje bi provela na letovanju ili u stvarima koje ja volim da radim i kojima ispunjavaju. Samo saznanje da nemate obavezu, da nemate ispite koje prenosite u septembru, vam je onako već po sebi dovoljno olakšanje i rasterećenje. Tako da, ali znači, može da se bude dobar student i da se ujedno druži sa... Jeste, naravno da... Uz dobru organizaciju. Moram da budem iskrena, ne znam... Pozvaću svoje kolege i koleginice s fakulteta i sa studije da pogledaju ovaj vaš video, pa će oni sigurno imati komentar kako da ne. Jer ja kad imam neki zadatak i cilj, ja dajem svoj maksimum i to nije onako kliše ili fora, to zaista jeste tako. I ne biram načine i vidove odricanja, zaista sam spremna svega da se odreknem da bi do svog cilja došla. Nikad taj cilj nije nikom ništa loše donosio, već samo dobro. Tako je bilo i što se tiče fakulteta. I onda ako sam ja zacrtala da taj ispit ili taj kolokvijum bude položen u prvom roku, mene ne može ništa apsolutno da poremeti. Čak i ako mi moje društvo nudi stvari koje ja volim i koje znaju da bi volela da radim, ja spremna se toga odrekam. Tako da pre jako svega, karakter. Pre svega moje koleginice Tamara i Jelena i drug Zlatko, kada me pozovu, kažu ajde izađi samo dole na 5 minuta, obiđi dva kruga, znači će ti postaćeš lakše učiti. Ne, ako sam ja tog dana imala pauzu od do i ta pauza je prošla, ne može vanredna pauza da pokvari taj raspored. Tako da oni će vam sigurno reći kako da ne, jer verujem da su oni dosta toga puta i bili ljuti na mene zato što neke te, da kažemo, drugarske obaveze nisam mogla da ispoštujem. Ali prosto su me prihvatili takvu kakva jesam i znaju da posle sve može, znači kad to prođe sve može, ali kad imamo neki zadatak onda ne. Ali savjetujem svima, zaista ne treba ništa bude zapostavljeno, sad imate te godine i to zvuči sad ko neka 50-60 godina, ali zaista te godine koje imate, sad imate ih samo ove godine i treba maksimalno da ih iskoristite. A sad da li ćete vi rasporediti svoje obaveze tokom cele godine jer vama to odgovara i zato se tako dobro osjećate i volite da kombinujete i učenje i druženje i hobi i svašta nešto, ili ste tip koji voli da završi to kad postoje obaveze i posle da bude slobodan nekoliko meseci, dakle sve je individualno, bitno da radite onako kako se vi najbolje osjećate. I ja se ne kajem, nizbog čega. Dobro, to je bilo što se tiče fakulteta, a sada me zanima da se vratimo sada na posao. Kako ste se odlučili baš za ovu, zašto ova viša škola, zašto Šabac, zašto ne Novi Sad ili Beograd ili neki drugi grad ili možda neka druga zemlja? E sad, druga zemlja kod mene nikad nije dolazila, ne znam zašto, prosto nikad nisam o tome nešto razmišljala. Ne znam zbog čega, ali nisam. Možda nekad, mislim nikad ne reci nikad. Kada sam bila četvrta godina fakulteta, nekako su svi iz mog okruženja već krenuli da se interesuju gde bi to mogli da nađu posao. Ja sam bila nekako opuštena. Pre svega i moji roditelji su bili svedoci toga da su svi ljudi iz okruženja govorili jo, pa Jelena na ekonomiji, pa pobogu, toliko ima ekonomista, pa baš će samo nju da čeka posao, baš će ona samo da nađe ili... Sad imate i ove privatne fakultete, mislim, kao, ko ima vezu, on će do posla i doći. Sve one komentare koje verujem da i vi danas čujete. Da. I sad, ja se zaista nisam oko toga nervirao, dok moji roditelji jesu. Jer su svesni mojeg rada, odricanja i toga kako sam se posvetila, kao da sad ja čim završim, samo mene čeka posao, čak su mi oni to rekli, jeste ti kad završiš, samo tebe čeka. Dakle, podlegnu oni uticaju svog okruženja, ja zaista nisam. Kad sam završila osnovne studije, dakle kad sam upisala fakultet, nije mi u planu uopšte bio master. Znači meni je bilo, već sam rekla na početku, završim osnovne studije, vraćam se u Šabac, ja ću da radim u ekonomskoj u Šabcu, maštarija pusta. I kao da ću master, da li neću, pa kao, ajde, mogla sam, dobro sam se snašla. Kažem, kad sam upisala fakultet, isto profesor Josifidis i to, na to da se vratim pa ću nastaviti gde sam stala. Meni je bilo samo da polažem, mislim što je bilo bitne ocene. I to jeste tako bilo u prvoj godini. Međutim, posle kako sam ja vidjela da mogu da ispunim, bilo mi je bitno da očistim u roku i uzimala sam kredit, prva godina imala sam studentski kredit, ne stipendiju, i želja mi je bila da vratim taj studentski kredit, tad je bilo, sad je kod vas 9 prosek, nama je bilo 8 prosek za vraćanje kredita. I cilj je bio da imam ocene koje će zaista da ne moram da vraćam kredit, to jeste bilo tako. Druga godina, ajde sad da ja stvorim i dalje, imala sam samim tim uslov za stipendiju u drugoj godini, ajme sad, znači vidim da mogu, da ispoštujem rokove, da dam sve u rokovima u prvom terminu kad je tad, znači ni za što nisam išla na popravne, niti sam ispite iz prvog semestra prijavljala za april, jun i tako dalje, sve je bilo u januaru i februaru.
kao, ajde sad da probamo i ocene. I onda je to tako išlo i cilj je bio da do četvrte godine imam sve bolje i bolje ocene. I jeste tako bilo, dakle, postepeno. E onda, ajde, u četvrtoj godini mogla sam i master da upišem. I kad sam upisala master, tad sam se prijavila na biro, jer je tada za stipendiju trebalo da imamo potvrdu sa biroa da smo nezaposleni. I zbog toga sam se prijavila na biro, a ne zbog toga da bi našla posao. Tokom te godine, jedne koliko sam bila na masteru, dobijala sam sa biroa par poziva. To su najčešće bili poslovi komercijalista i trebalo je da se dođe na razgovor za posao u Šabac, svašta nešto, a ja, na primjer, tad imam kolokvijum i onda ja kao, bože, da idem na razgovor za posao, imam kolokvijum, ne pada mi na pamet, ima vremena kad završim ići ću. Među vremenu sam upoznala i Raduška Janković, on je dosta isto uticao na moj posao, ajde da kažemo prvi, veći i ozbiljniji, nakon master studija, gde on rekao, eto, Jelena, tamo kad završiš sa to, nama je karneval u septembru, eto, mogla si da se uključiš, treba na neko koje ima veze sa ekonomijom, treba da tražimo sponzorstva, da nam sredi predračune, da pregovara i tako dalje, i meni je to zvučalo zanimljivo i kao neka, ajde, sigurna varijanta, makar i volonterski, nakon studija. Međutim, zanimljiva situacija jeste bila u junu ili julu, ne mogu da se setim, imala sam poslednji ispit na master studijama i pripremala svoj master rad. Znači da završim sve i da budem slobodna tokom leta i dobijem poziv sa biroa. 0:15, ja ono pripremam, sutra mi je, ne, prekosutra mi je ispit, zvoni mi telefon s biroa 0:15, ja se javim, kažu dobar dan, mi zovemo s biroa. I sad čovjek koji mi se predstavlja imenom i prezimenom nije moj savjetnik koji postoji na birovu. Ja mislim, mene neko zeza. I kaže, ne znam koliko se zainteresuje, evo ja vidim da ste vi na ekonomskom fakultetu, da ste nam završili osnovne studije. Tad je bila visoka tehnološka škola, je raspisala konkurs, traže asistenta iz oblasti, saradnika u nastavi iz oblasti ekonomije. Ja sad slušam, mislim, neko me zese, zaista, jer je to moja... Plata. Tadna plata, još nije bitno, spremni ste i volonterski da radite, samo da nešto ima. Kada je usledio poziv sa biroa, ja sam prvo pozvala svog tatu i rekla, mene zovu i Šavca sa biroa i kažu da postoji konkurs za saradnika u nastavi, ja mislim, koji mene neko zese, šta ti misliš, ako da ja pozvam ili ne? Kažem, pa pozovi, šta su ti rekli? Pa kažem, rekli su mi, dali su mi kontakt telefon direktora škole i dali su mi mail adresu na koju da pošaljem CV. I sad ja razmišljam, nas su na fakultetu učili da se prvo po pravilu kako ide pošalje CV, pa vas onda oni pozovu ili ne pozovu na razgovor za posao. Imali ste vi radionicu? Yes. Da, jesu. I čuli kako to ide. I, međutim, opet mene u tim momentima uhvati neka ludačka hrabro, sad iz ove perspektive ne znam šta mi je bilo. Ja sam uzela telefon i okrenem. I zovem i javlja mi se čovjek ozbiljan glas, dubok. Sad ne znam da li ste pisali kada je direktor bio Svetislav Lazarev. Nismo, znamo kome je reč, ali nismo. I sad on onako ima dubok ozbiljan glas. Ja kažem dobar dan, predstavim se, kažem zbog čega se javljam. Kažem, čekajte, gde si ti u Novom Sadu? Ja kažem, ja sam iz Šapca, studiram u Novom Sadu. Pa šta ćeš tamo u Novom Sadu? Ti misliš da se vraćaš tu? Vratit ću se ako imam razloga, prosto imam još master studije, master rad i ostao mi je, imam bukvalno sutra ispit, još jedan poslednji na masteru. Kažu, najde dođi sutra. Ja kažem, ali ne mogu da dođem sutra, sutra mi je poslednji ispit. Znači, sutra je bio četvrtak. Ja kažem, mogu u petak. Dobro, kažu, dođi u petak, ponesi CV, pa se vidim. I ja završavam. I sad ja već, pošto sam maštar po prirodi, ja sad već sebe vidim, ja predajem, ja to sve sam izmaštala, sve živo. I dolazim, poslednji ispit završavam i dolazim u Šabac i sad kažem, ja ne znam gdje je ta škola. Visoka tehnološka, znam da je tamo hemijska. Pa na internetu kucate. Ne, imala sam jednu komšinicu koja je nešto trebala da dođe do studentske službe tog dana, kod naše Mare iz Oke. I kažu ona, Jelena, odvešću te, ja ićemo zajedno. I tako i bilo, došla sam. Ponela CV, čekala ovde ispred, ulazim unutra i znam da je još neko bio sa tadašnjim direktorom, ne znam ko je, ne sećam se. Ušla sam, počela da pričam, sigurno sam uvereno, zaista nisam imala tremu, zato što se sve to brzo desilo. Nisam imala vremena da razmišljam šta, kako. Ni da stvorite sebi tremu. Ni da stvorim neku tremu, nisam imala, možda je to bio plus. Završilo se, on kaže, pa ništa, Jelena, ti prati šta se dešava dalje, to je to, čućemo se, eto. Imala sam zaista neki interni osjećaj, taj moj osjećaj, mislim da svako od nas ima, nikad me za sad nije prevario. Tako da sam zaista imala utisak pozitivan o svemu, pa bude, ne bude, šta sad.
Ovaj, i ništa, onda je to prošlo. Par dana nakon toga ja sam krenula u organizaciju karnevala, pomenula sam malo pre, i tu sam isto stekla dosta poznanstava. Odlazila sam u kompaniji Šapca, gde su me ljudi pitali sa kojima sam razgovarala, čime se ja to bavim, šta sam završila, i tada sam dobila još dve ponude za posao. Došlo među vremenu i vreme da se javim na ono redovno na biro, da vam overe onaj karton vaš, i tada se pojavio moj prosvetni savjetnik, savjetnik na birovu, koji mi je rekao, ja pitam njega, kažem, među vremenu sam dobila pozive, niste me vi zvali, ne znam s kog razloga, on kaže, pa bio sam na bolovanju, kao Jelena, pa ne znam koliko ti je to sigurno, pa evo tebi Opportunity banka, pa ti konkuriš. Kad sam vidjela kako on nastupio, nije ti to sigurno, ja te možda ne bi ni zvao, ne znam koliko je to za tebe. Ja se tu malo razočarala i već počela da pošaljem CV na druga mesta i poslala sam za Opportunity banku, koja vam igrom slučaja bila. Da, bila na radionici. Jeste, eto, to nisam tad pomenula, ali eto, i to je bilo, ajde da kažem, jedan, poslala sam CV i čekala. Međutim, pozvali su me ponovo ovde u školi, desio se razgovor i dalje za posao, i 1. oktobra sam potpisala ugovor i počela da radim. Bilo je, mislim, 9 ili 10 kandidata, od svih njih izabrana sam ja, i to je to, počela sam 1. oktobra da radim na godinu dana. I kasnije, pošto sam upisala doktorske studije iste godine, 2014. Nakon godinu dana, pošto mi zvanje saradnika u nastavi vremenskom periodu od godinu dana, nakon toga sam počela kao asistent, i evo i danas sam u školi. Dakle, zaista kad ludo, ali silno verujete, nisam u ekonomskoj u Šapcu, nego sam ovde na ekonomiji, ali nisam ni mogla da sanjam tad o ovome, jer tad nije ni bio studijski program ekonomija, nego su bile više usmjereno ka tehnologiji isključivo. Da. Vi ste prilično aktivni u aktivnostima koje što se tiču ove škole. Šta možete da nam kažete o reklamaterima? I kako ste došli na tu ideju? Pa, možda je to vaša ideja? Jeste. Prosto, dok sam studirala na ekonomskom fakultetu i bila smjer marketing, mi smo imali nešto slično, zvala se Večer reklamoždera. Ja svim studentima prikažem svoju reklamu koju sam ja snimila. Da, i mi smo je videli. Eto. I to je isto bio jedan od načina za druženje, zabavljanje, i pritom i korisno. I čak sad računovodstvo, kad imam sa studentima, ja kažem, ovo mi je idealan predmet za vežbanje i pijenje kafe i gledanje u šolju, oni gledaju u mene. Ali zaista, ja volim takve predmete, volim predmete gde možete timski zajedno da vežbate, da radite, da razmenjujete iskustva sa nastave, uz to i da se družite. I upravo zato su i nastali reklamateri, i ne znam koliko ste primetili, ali na svim predmetima volim da radite u timu. E sad, tim. Nekad birate, nekad ne. Volim da ne birate, zato što onda učite da komunicirate sa ljudima različitih profila, onima koji vam se više i manje sviđa, jer vas to čeka dalje kroz život. Dakle, nećete uvek raditi sa ljudima koji su baš po vašoj meri i ukusu, nego i onaj koja apsolutno ne odgovara, prosto tu ste u zajedničkom cilju i interesu. Tako su i reklamateri. Prosto sam želela da se studenti bliže, da sarađuju, da budu kreativni, da se zabave, i zaista nema boljeg osjećaja nego kada nakon reklamatera vidim da se smijete, da prepričavate, da vam to bude u toj nedelji onako jedno od najzanimljivijih dešavanja. I zato upravo i sve ove aktivnosti koje vam studentski parlament realizuje i jesu tu. Da škola ne bude samo mesto gde ćete biti na nastavi, već gde ćete se družiti, upoznavati, jer zaista imala sam situaciju pre 2 godine da studentima kažem, pa vaše kolege s 3. godine, znate ih sa ekonomijom. Pa niste pitali šta su oni imali od pitanja prošle godine? E to ne treba, mislim, morate da komunicirate, to tako lakšavate jedni drugima. Eto, iz tog razloga. Imam također još jedno pitanje, isto što se tiče reklamatera. Ove godine je učestvovalo više ljudi nego prošle godine. Prošle godine to bilo samo isključivo za studijski program ekonomije. Ove godine su se uključili i drugi studijski programi, čini mi se, informacijone tehnologije. Jel planirate to? Alo, druže, moj da ti se čini. Zato što ne mogu da se setim da li je bilo još koji. Ne mogu da sjetim da li je bilo još koji je program sjetila od njih. I da li mislite sada, da li zapravo planirate da se to proširi, da to ne bude samo u okviru ove škole, nego da se priključuju svi ljudi koji bi želeli to da rade, drugi studenti iz drugih škola koji bi, na primjer, imali želju da učestvuju u projektu, naprave reklamu?
Pa, kada sam pokrenula reklamatere, oni su bili namijenjeni za studente ekonomije zato što se to radi u okviru predmeta marketing. A marketing imaju samo, marketing imaju samo ekonomiju. Kao njihov seminarski rad. Jeste, kao neka od aktivnosti, umjesto seminarskog, prosto malo da promenimo stvari. I prvo sam morala da vidim kako će, novo je bilo, prosto niko do tad nije to radio ovdje u školi, i da vidim kako će studenti na to reagovati. Vremenom su i reklame bile bolje, studenti su pozitivnije gledali na sve to i sa većom voljom pristupali radu na reklamama. I da, neću nikad zaboraviti kad su mi Igor i Nikola i Nemanja prišli i rekli, pitali da li mi možemo da učestvujemo. Ja kažem, pa naravno, zašto da ne, ja sam se zaista oduševila. Jako mi je krivo bilo kad su mi oni rekli da su i prethodne godine htjeli, a nisu smjeli da pitaju. To ne treba da dozvole naši studenti sebi. Znači, morate sve da pitate. Koliko god profesori vam djeluju onako i možda i strogo i ozbiljno i nepristupačno, daleko od toga. I ja mislim da upravo ovakvi vaši ovaj prilozi emisije i pre svega i služe tome da prikažu nastavnike, profesore, asistente iz nekog drugog ugla i da su zaista svi oni tu, uključujući mene, da vam pomognu da izrazite sve ono što vi smatrate da treba, a da će vam značiti kasnije u daljem ovaj radu i savršavanju. E sad, kao što sam imala neke ciljeve i kao mlađe tokom studija, tako imam i sada dok radim ovdje, a oni svake godine su sve viši i viši. Dakle, ove godine smo imali studente i sa informacionih tehnologija, pričala sam i sa kolegama koji predaju na drugim smerovima i oni kažu da su, ne znam, studenti sa farmacije, rade nešto slično, Roland im je to uveo na vežbama i kažu da bi oni voljeli da se uključe. Samim tim ima i još studenta sa informacionih tehnologija koji bi isto htjeli da se angažuju i onda me to, to mi je dalo ideju da prosto proširimo i da ovo ne bude samo školska manifestacija, već manifestacija koja će biti na nivou grada. Tako da u narednim godinama to bude dosta veće. To bi bilo baš, to je baš lepa ideja. Eto, dakle, zaista sve samo da bi studentima bilo zanimljivije, korisnije i da bi oni to nešto kasnije mogli da iskoriste. Sada što se tiče vašeg slobodnog vremena, da li imate neki hobi ili čime se bavite u slobodno vrijeme, kad imate potpuno za sebe, šta radite tada? Pa sad, tokom radne nedelje, to vrijeme jeste zaista minimalno, zato što sam dosta angažovana na predmetima koje realizujem ovdje tokom nastave u školi, ima ih dosta. Tako da, vidjeli ste do juče studenti ekonomije, ostali smo do pola pet. Sve zavisi od rasporeda, nekad je raspored takav da smo imali i do pola osam nastavu i prosto veći dio dana zaista provedem u školi. Ono što je sada manje izraženo, a izraženije bilo ranije, jeste da imam obaveze koje se tiču doktorskih studija, koje nemaju veze sa nastavom, već sa mojim ličnim usavršavanjem, a nemam to samo ja, nego i svi ostali asistenti u našoj školi i drugim visokim školama. I to je jedan ozbiljan i težak posao koji zahtjeva izdvajanje dosta vremena, a posebno kada radite, onda je to još više i još teže. Tako da ostane minimalno vremena za neko slobodno vrijeme, ali ajde kažemo da je to vikend, kad nemamo vikend nastavu, pošto mi isto ovdje u školi imamo i vikend nastavu za studente u radnom odnosu. I trudim se da, evo bar sad, da menjam svoju filozofiju i način razmišljanja. Ranije je to slobodno vrijeme prije svega bilo usmjereno ka nečem što posebno volim, a to je volim da kuvam i volim da spremam slatkiše. Rekla sam, kad završim doktorski studiju, pisat ću kod nas ovdje gastronomiju i stalno studente sa studijskog programa gastronomije zapitkujem tako vezano za kuvanje, spremanje i nešto što je meni zanimljivo. Pa to bude nezdravo, pa dobije se 2, 3, 4, 5, 6 kg, onda sam promijenila filozofiju, sad smo krenuli da se bavimo fizičkim aktivnostima, pa eto, ali to kažemo, nešto što gdje provodim još vrijeme pored škole, naravno da je to porodica, naravno da su to prijatelji, ali ako mogu tako da kažem, inače smatram prijatelji jako ozbiljnom rečju. Dosta je toga poznanika i društva i kako mladi kažu, mlađa me ne kaže ekipa, ajde ne kažem tako, nego budem kao ozbiljno, nego budem prijatelji. Tako da, eto, traženje, iznalaženje nekih novih putovanja, mjesta koja se mogu obići, pripremanja, iznenađenja dragim ljudima, pravljenje različitih stvari. Da, malo pre ste pomenuli, tačnije na početku, da volite da pravite sami. Sve što može da se napravi, smatram da treba, e sad, tu imam dvije strane. Prvo, mislim da svako od vas, pre svega žene, ću na ženskoj strani, treba da znate što više toga da uradite same, da budete potpuno nezavisne. Dakle, nema klasične podjele muški i ženski poslovi, treba da kupite, upijate i da što više znate vi. Ali, ne da ljudi oko vas znaju šta vi sve to znate, nego da ih
povremeno, da se dozirate i da dajete na kaščicu ono što znate i da se oni posle iznenade i oduševe. I kad ste sami, da znate i bez drugih ljudi, dakle budete potpuno nezavisni i samostalni u svakom smislu, a ne da čekate neko, da vam neko drugi uradi, da zavisite od nekog, nego apsolutno sve što možete, učite da radite sami. To je ono što svako uči do kraja života. Ne kažem opet ono što učimo u školi, nego van škole, dakle i stvari koje su, mogu se reći, muškim poslovima, treba da znate same, a ne da čekate neko da uradi za vas. E, to, za to se ja zalažem. Bez obzira da su to stvari u kući, oko automobila, oko šta god, što više znate same, to bolje i više vrediti, bolje ćete se osjećati. Bar je to u mom slučaju tako. Hvala na savjet. Eto. A jeste tako. Kad smo kod hobija, pomenula bi i karneval, volim to. To mi je deo godine, jedan od omiljenih delova u godini kojima se posvetim. U septembru, ne znam koliko ste upoznate, Čivijade, Čivijaški karneval. Da, jesu. I kako sam ranije bila uključena u organizacioni deo, prošle evo i ove godine sam uključena tako što se ja maskiram. Dakle, bez obzira što smo asistenti, profesori i tako dalje, verujem da svi imaju neke hobije, nešto što ih ispunjava. Ja volim da sebi dozvolim da budem još dete. Tako da volim da sam detinjasta. I način da ispolim to svoje detinjasto u sebi, a da mi ne bude zamereno, jeste upravo karneval. Dakle, da sam prošle godine sa vrtićem Čigra učestvovala na dečijem karnevalu. Imali smo koreografiju iz mjuzikla Ljubav i moda, tako da sam ja bila maskirana i vozila sam Vespu i išla sam u vrtić svakog petka da vežbamo koreografiju. Dakle, to su baš mala deca, 3-4 godine, i onda se vratim ovdje kod vas u školu pa pričamo neke ozbiljnije stvari. Tako će biti ove godine, pripremamo Mary Poppins. Eto, to će biti sve u tom stilu, tako da će biti jedna velika Mary Poppins. Eto, to je. Baš lepo. Ništa, za kraj samo, da li smatrate da ste u nekim situacijama previše ambiciozni? Mislim da jesam. U nekim? Mislim da jesam. Pre svega, evo, kolege koje provode veći deo vremena sa mnom, sa kojima se najviše družim, kažu ti si radoholičar, zato što ja kad završim jednu obavezu, ja odmah sebi sama, bez da mi ko da, stvorim drugu, desetu i tako dalje, ali moram i ovo da vam kažem, mislim da kad imam najviše obaveza, najbolje funkcionišem. Tako da ja imam onaj moj mozak rezervni, to je moja crvena sveštica bločić, gde sve upisujem, jer zaista ne bi mogla da zapamti sve šta imam. Ne samo svoje obaveze, nego ja na sebe preuzem i obaveze drugih ljudi, jer želim da olakšam ljudima iz svog okruženja. Kako želim da olakšam studentima, tako želim da olakšam ljudima koji su u mom najbližem okruženju. Dakle, porodica, prijatelji, i preuzmem njihove obaveze na sebe. Tako da onda se zatrpam poslom i ono što mi je zadovoljstvo, meni stoji tamo u rokovniku sa obavezama. Tako da upravo veći deo dana ode na to da radim stvari koje će drugi učiniti srećni, a kad su drugi ljudi oko mene srećni, onda sam srećna i ja. Samo je bitno da budemo zdravi i da imamo snage da sve to realizujemo zajedno. I kako vidite sebe za 10 godina? Uf. Dobro, pitanje je malo teško. Da li na istoj poziciji, možda nekoj višoj poziciji? Pretpostavljam, sigurno ne na istom mjestu. Nego da napredujete. E, iskreno da vam kažem, koliko god ja planiram svoj dan i planiram svoju nedjelju i sve mi je na sat i gledam u sat i mnogi mi to zameraju, ti moji planovi su kratkoročni. Oni su najduže 7 dana. Sve preko toga ne, jer mi se do sada u životu pokazalo da sve što planiram dugo, temeljno, a da je za to neki duži vremenski period bi se realizovalo, to se izmeni i ne bude tako. I iskreno da vam budem, nikad nisam zamišljala šta bi to moglo da bude za 5 ili 10 godina. Ili da vidim sebe negde. Ne znam šta bi vam rekla iskreno. Jer sam neko ko jeste ambiciozan, ali neko ko brzo mu treba promjena. Odnosno, kada osjetim da sam na nekom mjestu ili u nekom polju dala maksimum sebe i ostvarila neke svoje ciljeve, ja tražim nešto novo gdje bi isto mogla da se ostvarim. Šta znam, mislim da mi ovaj posao, ako moram tako da kažem, tražili ste da se izjasnim, mislim da se vidi koliko volim ovaj posao, dakle rad sa studentima, rad u prosveti, volela bih da i za 10 godina to bude tako, ali ajde da kažemo nešto što bi bilo najizvesnije, najpribližnije, da ne bude preterano ambiciozno, ste volela bi da uskoro realizujem i privedem kraju ove svoje doktorske studije i da budem predavač, kasniji profesor u školi trenutno, a za dalje vidjet ćemo kako se stvari budu odvijali 10 godina, jako dug period. I naravno da bi voljela da sebe ostvarim ne samo poslovno, nego i privatno onako kako sam zamislila.
Nadamo se da će i biti tako i hvala vam još jednom što ste bili u našoj Hvala vama i želim vam puno uspeha, puno pregleda, puno pratilaca na svim društvenim mrežama i uživala sam u razgovoru danas. Sa vama bio ovaj jedan lep ženski razgovor, iako smo bili okruženi ovaj još momcima ja, koji su rado kolutali očima ovaj, na to koliko smo se raspričale, pre svega ja. A kažem, nisam se pripremila za pitanje, pa zato nisam bila koncizna, inače bi bila obećana. Nema veze, bit ću konciznija. Poenta i toga jeste da ne budete baš koncizni. Hvala ti što je da budemo spontani. Da budemo spontani, to je poenta. Hvala vam samo, devojke, bila mi je zadovoljstvo. Hvala vama što ste bili.